Gledaoci emisije Suočavanje, Novosadska televizija, kratak predah za novogodišnje praznike i počinjemo žestoko u smislu intelektualne dubine i kvaliteta razgovora. Svima želimo sve najbolje za sve praznike. Sa moje leve strane, Željko Injac, analitičar, ružno je reći samo verski analitičar, pošto su Željkove sposobnosti i kvaliteti mnogo veći od toga. Gospodin Injac, hvala vam, ali ovo sam naglasio jer ćemo imati dosta tema večeras vezanih upravo i za verska pitanja. Hvala vam što ste pronašli vreme za gledat. Sa moje desne strane takođe naš stari dobri prijatelj i znanac Danilo Koprivica, politikolog i takođe nećemo stvar sužavati na bilo koji način, jer je gospodin Koprivica kompetentan da govori o mnogim temama. Gospodin Koprivica, hvala vam što ste pronašli vreme i večeras za nas. Naša prošla emisija, ako se ne varam, sa gospodinom Marićem je izuzetno zapažena i na društvenim mrežama i na YouTube-u i nadam se da ćemo i večeras nastaviti u tom duhu i kvaliteta, ali i atraktivnosti. Hvala vama na pozivu i ja se nadam, dobro ste to rekli, naša prošla emisija s gospodinom Marićem, gospodin Marić je kvalitetan sagovornik, ali je teško doći do reči, ja se nadam da će učerašnja emisija biti malo postranije po tom pitanju. Ja se nadam. Poštovani gledalci, znate dobro broj telefona redakcijski u Novosadskoj televiziji i od recimo 21 čas i 50 minuta pozvaćemo vas da se uključite i obogatite debatu vašim pitanjima, komentarima, analizama. Danilo Koprivica i Željko Injac su sa nama večeras. Gospodo, mnogo je tema, o nekima smo se dogovorili, neke su, kao što to praksa najčešće nametne, iskrsle i u međuvremenu, ali, gospodine Koprivica, bilo bi umesno i primereno na ovom početku postaviti pitanje koje potresa ne samo Srbiju i Crnu Goru, već i šire od toga. To je naravno pitanje vezano za donošenje novog zakona u Crnoj Gori i naravno naše reakcije na isti, kad kažem naše, mislim na državu Srbiju, građane, pojedince, intelektualce i tako dalje. I naravno nije cilj da mi guramo nekome prst u oko i da se petljamo u posla preko plota, ali ne smemo zaboraviti da je ogroman procenat građana Crne Gore se izjasnio na zvaničnom popisu da govori srpskim jezikom, da je ogroman procenat se izjasnio da su vernici Srpske pravoslavne crkve i da ima po poslednjem popisu oko 35% Srba. Tako da je svakako ovo pitanje umesno, bez obzira što razgovor vodimo u Srbiji i u Novom Sadu. Izvolite. Hvala. Pa ja moram priznati da ova tema ovih dana je prisutna u svim medijima. Veliki broj pametnih ljudi koji imaju što da kažu, a čini mi se još mnogo više onih koji baš nemaju mnogo pametnog da kažu, o tome su se javili. Osjećam tremu kada je ova tema u pitanju, zato što je tema zahtevna, kako zbog činjenica, istorijskih podataka, sveukupnog gledanja na to, kako zbog mojih crnogorskih korena. Ja nisam od onih koji će se staviti lako na bilo koju stranu, ako govorimo o stranama, što je danas popularno, što je danas jedino, da kažem, isplativo, ne mislim samo na materijalnu stranu, nego i za lek za dušu. Ja sam naprosto čovjek koji pokušava da bude objektivan. Objektivnost je jedna od reči koje nedostaju našoj političkoj i društvenoj atmosferi. Pokušavam da budem samokritičan, pokušavam da budem realan, ali da ostanem dosledan po nekim pitanjima. Ovo je jedno od tih pitanja da bih voleo da odgovorim tom zadatku. Da kažem da mi je zadovoljstvo da ću večeras imati priliku da o toj temi razgovaram sa gospodinom Injcem, koji je ne samo verski analitičar, nego odličan poznavalac ove tematike ukupno, dobar poznavalac istorije pravoslavne crkve, i ja ga zaista molim da me ispravi kad god oseti potrebu, kad god pogrešim, prosto da naše gledaoce eventualno ne dovedemo na bilo koji način u zabludu. Ja sam politikolog opšte prakse, dakle nisam neko ko je svojim obrazovanjem, svojim poznavanjem previše ulazio u dubinu ove problematike, ali ću pokušati da o njoj govorim upravo zato što je ovde više reč o politici nego bilo čemu drugome. Ima nekih dobrih stvari u svim ovim dešavanjima. Jedna od dobrih stvari je da procena mitropolita Filohija da je Milo Đukanović čovek kako ga treba da podrži u jednom momentu uopšte nije pogrešna. Mislim da će Milo Đukanović biti čovek koji će ostati upisan kao veliki
čovjek velikih zasluga za Vaskrs pravoslavne vere u Crnoj Gori. Dakle, ovo što je on uspeo da uradi je pojava koja se jednom u 100 godina dešava i prosto mislim da je njegova pojava i njegov način tretiranja ovoga pitanja pomogao ne samo crkvi, nego ukupnoj srpskoj zajednici da dostigne onu kritičnu životnu i radnu temperaturu koju nije lako u normalnim okolnostima napraviti. Dakle, ja vidim da ovo način na koji se razvijali ovi događaji i sve, mislim, u suštini imaju i nekakav dobar predznak. Ovo jeste malo sarkastično i sve, ali mislim da nije loše primetiti. Druga stvar koju primećujem, mi možemo da se bavimo zakonom, mi možemo da se bavimo detaljima u zakonu, ali naprosto mislim da to odlači pažnju od onoga što je ovde suštinsko pitanje. A suštinsko pitanje je pre svega političko pitanje, identitetsko pitanje, pardon, a tek onda pitanje pravnih normi koje taj zakon donosi. I sada tu dolazimo na nekakav teren gde kada si se trudiš da budeš objektivan, kada pokušaš da te stvari sagledaš u širem kontekstu, rizikuješ da budeš nerazumljiv i rizikuješ da budeš sumnjiv. E pa ja ću se opredeliti da budem i sumnjiv i delom nerazumljiv. Crna Gora se poziva na činjenicu da većina pravoslavnih crkava postoji u okviru matičnih država. Tim pre što su pravoslavne crkve, a naročito na našim prostorima, često bile nosilac i društvenog života, a ne samo verskog života. Pogotovo je taj primer istorijski vezan za Crnu Goru. Crna Gora se poziva na ustav knjaza Nikole iz 1905. godine, ako se ne varam, gde je crkva definisana kao autokefalna. Poziva se na jedan dokument, na rusku sintagmu, u kojoj je navedena autokefalnost Crnogorske pravoslavne crkve, odnosno mitropolije Cetinsko-Primorske. S druge strane, Srpska pravoslavna crkva osporava autentičnost tog dokumenta, smatra da je u pitanju bila namerna ili slučajna greška, i sa druge strane se osporava ustavno definisane crkve kao autokefalne, jer nije postao nikakav osnov za to, to je bila samovolja knjaza Nikola. Tu su knjaz Nikola i Milo Đukanović vrlo, vrlo slični. Ne samo po pitanju odnosa prema crkvi, već uopšte po jednom voluntarističkom i autokratskom pristupu mnogim problemima. S time što je za razliku od ostarelog knjaza, koji je ostao bez podrške Zapada prilikom osvajanja Skadra, Milo prvo obezbedio podršku Zapada, a onda rešio da svoj voluntarizam primjeni u praksi. Dakle, postoje nekakvi materijalni tragovi koji bi mogla jedna i druga strana da načelno istaknu. S time što čini mi se da dubljim ulaženjem u problematiku je vrlo jasno da je ta autokefalnost bila vrlo problematična. Međutim, to treba ostaviti ljudima iz crkve, ljudima dubokog znanja, velikog pamćenja i mislim da mi tu ne možemo mnogo pomoći, ali potrebno da znamo, da objasnimo, prosto da imamo svest o tome. Ono gde dolazimo na teren politike jeste priča koja se plasira iz Crne Gore, koja se ovde argumentuje čak od nekih ljudi koji učestvuju u različitim nivoima vlasti, da je navodno Srpsku pravoslavnu crkvu faktički uspostavio kralj jugoslovenski Aleksandar Karađorđević svojim dekretom, istina još smo bili SHS, iz 1920. godine. Što ja već kao politikolog mogu dublje u to da zađem, mogu jaču ocenu da dam, što je apsolutna neistina. Dakle, kralj je ispunio obavezu iz Krpske deklaracije, svojim ukazom priznao ujedinjenje crkve, do koga je došlo ujedinjavanjem pokrajinskih pravoslavnih crkava i on apsolutno svojim gestom nije faktički uradio bilo šta što je u suprotnosti sa time. Da li se to slagalo sa njegovom voljom, da li je kralj bio autokrata po naravi, da li je bio preterani unitarista, to je sve moguće. Ali njegova volja nije napravila Srpsku pravoslavnu crkvu, odnosno njegov akt. I tu dolazimo na teren politike gde crnogorski argumenti danas nemaju nikakav značaj. Međutim, ovo nije prvi put da se potežu ti argumenti. Celokupno sveštenstvo pravoslavne crkve, svi današnji faktički episkopi koji su u dominantnim eparhijama u Crnogorskoj pravoslavnoj crkvi, oni potiču iz Crne Gore. Znači, moć države da se meša u tu priču je gotovo nulta.
Milo Đukanović ima pravo i njegova partija da ističe određene političke ideje, da ističe određene moduse odnosa prema crkvi, može da zadire u pitanje poreza i pojedinačna imovinska prava, ali način na koji on to želi da uradi naprosto ne odgovara stvarnosti. Dakle, falsifikovanje istorijskih podataka je neprihvatljivo. I sad dolazimo na treće pitanje, ja ću samo otvoriti ove segmente, to je identitetsko pitanje. To je pitanje koje se tiče pre svega svih nas u Srbiji, bez obzira da li smo vernici ili nismo, ili se tako ne izjašnjamo. Dakle, već dugo stižu nagoveštaji da se crnogorski identitet gradi na bazi antisrpstva. Ja moram priznati da sam bio jedan od onih koji sam smatrao da Milo Đukanović neće preći tu granicu. U jednom razgovoru sa gospodinom Rakovićem ocenio sam da je on iskusan političar, da on zna šta je politika, da je u pitanju pametan čovek, čovek koji ima istorijske uvide u prošlost, dakle nije instant političar i da neće preći tu crtu, ali da igra sa njom. Ali danas priznajem da sam pogrešio. Priznajem da sam mislio da se on neće odlučiti na ovakav obračun, međutim, očigledno situacija u kojoj se Crna Gora nalazi, društveni vrtlog vezan za koruptivne optužbe i sve živo su doveli do toga da on možda ubrzanije krene u tu priču. Na tom terenu već naša država ima problem. Što se tiče crkve i crkvenih pitanja, mislim da tu država ne treba da se menja, ali što se tiče identitetskog pitanja, tu postoji određeni problem. Biću za ovaj prvi uvod, izvinjavam se ako sam odužio, prosto tezu ću jednu uspostaviti. Aleksandar Vučić nije predsjednik svih Srba u regionu, ali Aleksandar Vučić jeste na određeni način zaštitnik srpskih interesa u regionu. I to je pitanje za državu, to je pitanje za politiku, naročito u situaciji u kojoj srpska zajednica u Crnoj Gori broji, voleo bih da sam pogrešio, ali ako se ne varam, 28%, a ne 35%, izvinjavam se, i gde oko 74% ljudi se izjašnjava da im je maternji jezik srpski. To je već ozbiljan zadatak za državu Srbiju da razmisli da li je to uvažila na određeni način. A crkvena pitanja bih ostavio pre svega crkvi da rešava i verovatno ćemo kasnije ponovo to dotaći da dam priliku i svom sagovorniku. Zahvaljujem gospodine Koprivica na veoma ozbiljnom i studioznom uvodu. Gospodine Njac, čuli ste moje pitanja i niz zanimljivih teza, pa pružit ćemo vam dovoljno vremena da sve elaborirate. Tu bi se složio sa Koprivicom oko tih stvari. Posebno je to identitetsko pitanje. Ono ako se pokrene na taj način kako ga pokreće Milo Đukanović, u Srbiji će nastati problem, jer ja verujem da preko milion ljudi ovde poreklom iz Crne Gore, tako da je za okruživanje tog crnogorskog identiteta preko otimanja imovine Srpske crkve, da bi na kraju to postala nekakva nezavisna autokefalna crnogorska crkva, to je u stvari vrlo problematično, ne samo za Srbe u Crnu Goru, nego za Srbe i šire, znači širom regiona. Jer i u Bosni je također dosta Srba poreklom iz Crne Gore, znači nije to samo problem Srbije. Što se tiče tih crkvenih stvari, većina onoga što je trebalo reći u uvodu je rekao gospodin Koprivica, to je sve tačno. Što se tiče te autokefalije, ona je bila privremenog karaktera u odnosu na Pećku patrijaršiju koja je tada bila pod kontrolom Grka. Tako da se odnosilo to pre svega na neki kontinuitet srpske crkve preko Pećke patrijaršije u Crnoj Gori koja je tada jedino bila slobodna od svih srpskih zemalja pa i crkveni prostor. Ovo danas što se radi sa otimanjem imovine koja ima ciničan naziv Zakon o slobodi veroispovesti, a u stvari će se oteti imovina Srpske pravoslavne crkve, to je, kao što je rekao Koprivica, jedan potez koji je možda najbolji, koji je Milo Đukanović do sad uradio u svojoj karijeri, a u interesu i Srpske crkve i tog dole naroda, bez obzira kako se izjašnjava srpski ili crnogorski, zato što sve ovo do sad što je urađeno, narod je nekako prešao preko toga. Priznanje Kosova, ljudi su većinom bili protiv toga, ali oćutali su. Ulazak u NATO pakt koji je bombardovao i Crnu Goru, ljudi su oćutali i to, pretrpeli su. Pa onda
konstantno to isticanje crnogorskog identiteta na račun srpskog, pa možemo reći da većina tih ljudi dole koji se izjašnjavaju kao Srbi su obespravljeni upravo zbog toga. U državne institucije se ne mogu zaposliti kao Srbi, mogu kao Crnogorci. Ali udarac na veru ljudi dole u Crnoj Gori doživljavaju kao kraj. Znači, to je posljednja stvar koju mogu da uradi. Ljudi razmišljaju, pa dobro, ajde, okej, ajde, pretrpeli smo ovo za Kosovo, pretrpeli smo ovo za NATO, na neki način izdali smo Srbiju kada smo pristali da država prizna Kosovo. Ali kako sada se zamerimo Svetom Vasilju Ostroškom? To je za većinu, ni to stvar sujevere, to je stvar duboke vere. Znači, ljudi to jednostavno ne mogu da prihvate. Kako da otmemo, kako da pustimo državi koja je anticrkvena, antipravoslavna, antisrpska na kraju, da otme manastir Ostrog i Vasilija Ostroškog. To je ljudima neprihvatljivo. I zanimljivo je, to je fenomen, da početkom 21. veka imamo religijski protest u Crnoj Gori, u kojoj je religija bila bukvalno uništena. Znači, za vreme tih 50 godina komunizma, tamo je od svih sveštenika, koliko ih je bilo, ne znam, oko 200, ostalo 17. Posle, kad su došli komunisti, znači, tamo su istrebljeni sveštenici Srpske pravoslavne crkve. Ostalo je 17 sveštenika. Ljudi nisu smeli da pomisle da veruju u Boga. Znači, to je najveći teror ateizma izvršen u Crnoj Gori. Da bi početkom 21. veka najmasovniji religijski protesti u Evropi desili se upravo tu. To je fenomenalno. To je nešto što se ne može objasniti materializmom, kao oni su sad, ne znam, kod njih je proradio neki, ne znam, nezadovoljstvo zbog standarda, pa oni bi se bunili prethodno da je to bilo zbog standarda. Pa nezadovoljstvo zbog politike, pa bunili bi se prethodno, jer Milo upravo vlada skoro 3 decenije u kontinuitetu, znači da je zbog politike, bunili bi se ranije. Ne, bune se isključivo iz religijskih razloga. Je može digresija? Izvinjam se, da ne bude, da, ako dozvoljavate. Ako ne, naravno, da, tu smo da pričamo. Ja se ne slažem do kraja sa vama. Evo, znači, prosto ću to reći. Da, ja ne sumnjam u duboku veru tih ljudi koji su ustali dole. Međutim, ja mislim da i ovakav odziv naroda, i ovakva brojnost naroda, odraz zgaženog dostojanstva. Ne sumnjam da su... Ali ono je bilo i prethodno zgaženo. Na ovaj način ne. Dakle, ja ne sumnjam da su svi ti ljudi znači, vernici. Da je to ipak ili da je gro tih ljudi vernici. Da oni iz iskrenog verovanja učestvuju u svemu ovome. Ali mislim da ova vrsta masovnosti, ova vrsta bunta počiva u onome da Crnogorci ne ljube lance. Prosto imam utisak da je nasilje u skupštini, da je nasilje prema medijima, da je oholost u postupanju... Da, ali to smo sve imali i u prethodnom periodu, ništa, to nije novo. Sve se slažemo. Sada je pogođena ciljna grupa koja je vrlo široka, koja je jasno definisana, nije prostojao prostor za manipulaciju i režim je ispoljio nervozu koju mu do sad nije bio svojstven. Znači, evo, izvinjam se, dobit ću reći pa ću reći šta mislim. Samo kažem, evo, moja digresija, ova masovnost, ovo strpljenje je po meni dobrim delom posljedica zgaženog dostojanstva ljudi u Crnoj Gori, a naravno da počiva pre svega na velikoj veri koju su oni gajili pre ovoga. Evo, to je moja digresija. Što se tiče tog zgaženog dostojanstva, ono je zgaženo već možda i kad je Crna Gora ušla u NATO pakt. Većina ljudi tamo se borila protiv tog NATO pakta, kad je bila agresija NATO pakta protiv Jugoslavije tadašnje, Srbije, zajednice Srbije i Crne Gore. Zgaženo je dostojanstvo i priznavanjem Kosova. Zgaženo je dostojanstvo ljudi da kada je uveden maternji jezik, pa onda kada su menjali sve te stvari. Mislim, to je bezbroj tu bilo stvari koje su gazile dostojanstvo dole naroda, ali okidač je bila ipak religija. I to je ono što ja kažem, to je jedan fenomen. Znači, to bi, naravno da se toga svega skupilo za svo ovo vreme, ali ništa od prethodnih stvari nije bio kidač za ovakve proteste masovne. Kuvanje žabe je bilo, a sad je to koncentrisano, čini mi se. Tu su se spojile više stvari, i identitetsko pitanje,
jer poslednja instanca tog identiteta je Srpska crkva. Koliko Srpska crkva više dole ne postoji, svima je jasno da tu više Srba biti neće. Čak i oni koji se izjašnjavaju Crnogorci, zvanično možda zbog posla, znaju da su Srbi, znaju ko im je bio đed, šta mu je bilo na kapi, da nije bilo, nemam pojma, neki CG, nego četiri ocila. Mislim, sve to ljudima jasno. Naravno, postoji ljudi koji se izjašnjavaju kao Crnogorci, tako se osjećaju i misle da su oni od uvek to. Postoji posebno taj državni identitet, to ne treba sporiti, ali narodni identitet je ipak srpski u korenu i sa brisanjem Srpske crkve na tim prostorima, to je bukvalno nešto što Milo je to naravno uradio ne samo zbog toga što on hoće da završi tu identitetsku priču, nego su i njegov politički položaj je prilično oslabljen zbog korupcija, zbog svih tih stvari. Zapad mu više nije tako naklonjen kao pre što je bio, on više nije taj faktor u regionu koji je do sad bio. Nekako je to njemu Vučić preoteo. I on je morao nešto da uradi da bi ponovo ujedinio svoje glasačko telo, a to identitetsko pitanje je nešto što je njih po njegovom mišljenju trebalo da ujedini, međutim, upravo će ih to razjediniti, jer na ovim protestima, koliko ja imam informacija, često sam u kontaktu sa ljudima dole u Crnoj Gori. Ima i odbornika DPS-a. Ima i odbornika iz Milove stranke, ima, znači, ljudi koji se izjašnjavaju kao Crnogorci i koji uopšte ne misle za sebe da su Srbi. Znači, to identitetsko pitanje je zapravo vrlo problematično. Nije baš onako kako on zamislio i nije ta priča završena kako su mnogi koji Mila okružuju njega ubeđivali da jeste. I to je problem. On je poverovao nekima kojima možda i nije trebao da poveruje. Tako da je sad pitanje kako će dole, koliko će narod izdržati to sve pre svega. Druga stvar i kako će crkva dole odreagovati, crkva u Beogradu kako će odreagovati. Vučić je morao da se povuče tu, jer nije bilo, nije imao podršku ni od... Imao je podršku od naroda, ali nije imao podršku, nažalost, dole od crkve. Crkva dole je reagovala jako negativno. Amfilohije i ostali tamo iz episkopskog saveta, pre svega Tanasije Jeftić, Hercegovački, i on je rekao, malte neće napasti Vučić ako dođe dole da podrži taj narod. I ajde, to bi bilo možda politički i nekako možemo da protumačimo kao mešanje. Ali što bi to bilo političko mešanje, da dođe jedan kršten čovek, predsednik Srbije, u koga ti dole Srbi još uvek polažu nadu i u Srbiju i u Beograd, da pali badnjak negde u Pljevljima. To je stvarno... Kada je Milo palio badnjak 98. kao nekršten, to nije bio problem. I to nije bila politika. Malo su te stvari nisu usaglašane između Beograda i Cetinja, između Amfilohija i Patrijarha. Tu sad postoji neka disonanca, tome ćemo možda kasnije pričati. Jedan deo crkve ovde kod nas već ne vidi to kao dobre odnose. Dugo vremena crkva u Crnoj Gori već funkcioniše na neki način autonomno. To moramo priznati, hteli ili ne. Milo i Amfilohije imaju dobre odnose, imali su sve do skora. Da li ovim zakonom, da li je stavljena tačka na te dobre odnose, to stvarno ne znam, jer noć nakon izglasavanja tog zakona, kada su pohapšeni poslanici opozicije, kada su krenuli protesti, Amfilohije izjavljuje da veruje da je Milo mudri predsednik i da će on ipak iznaći rešenje. Da li je to sad neko taktiziranje, ali tu više nema šta da se taktizira, to je gotova stvar. Znači, on je donio zakon koji otima svu tu imovinu, ne možeš ga, brate, više zvati mudrim vladarom i ne znam nija šta sve do sada... A šta vi mislite, šta je trebalo da se uradi? Evo, ja vas sad pitam, šta? Da podstakne demonstracije, eventualno pobunu u nekoj ili... Evo, otvore vas pitam, ne ironišem uopšte. Šta je trebalo Amfilohije da uradi? Pa, recimo da nije trebao svih prethodnih decenija toliko da podržava Mila. Jer evo vidimo na kraju da to se nije isplatilo. Da je pogrešna procena. Pogrešna, potpuno procena. To se nije isplatilo. To se nije isplatilo na kraju. Milo ne otima tu imovinu, ne znam, nije tamo katolicima, muslimanima, nego upravo Amfilohiju. Izvolite, gospodine Koprivice. Jako mnogo tema je otvoreno kroz ovo što se dešava u Crnoj Gori. Ovo je sad važno što ste na kraju, pa
otvorili, pa možete nastaviti. Da, da, ne, jako mnogo tema se otvara oko ovog dešavanja u Crnoj Gori. Bojim se da ćemo biti preopširni, ali je nemoguće drugačije o tome govoriti. Samo vi izvolite, ima vremena. Dakle, ja ne govorim sad vama, obraćam se publici. Postoji crnogorski identitet, postoji crnogorska posebnost, ali ona je neodvojiva od srpskog identiteta. Dakle, postoji posebnost, postoji državotvornost. Lično mislim da je Podgorička skupština trebala više puta da razmisli oko odluke, ne oko ujedinjenja sa Srbijom, nego forme ujedinjenja. Znači, to je sad to što će gledalci možda neće razumeti, ali ja to želim otvoreno da kažem. Ja nisam bio tužan kada je Crna Gora povratila državnost, nisam bio veselio se, ali sam smatrao da je logično da nešto što je postojalo dugo vremena i nešto što postoji može da opstane kao tako. Da li to logično vodi u poseban identitet? Sad ću pokušati to da objasnim. Ali ja nisam video crnogorsku državu kao nešto što ne bi bila država crnogorskog i srpskog naroda, već ako neko želi da se izjasni kao Crnogorac. Da ne budem patetičan, jednom prilikom sam emisiji rekao da kad sam napunio 18 godina, dobio sam porodični pršten sa 4 ocila i moj đed Obren je rekao, ako te ikad iko bude pitao, a ja se nadam da neće doći ta vremena, da li si Srbin ili Crnogorac, tek da znaš, ti si Crnogorac srpskog porekla. Ti si Srbin iz Crne Gore. I ja tu dilemu nemam, ali ja osjećam jednu vrstu posebnosti, jedan kod koji je prenošen i koga ne želim na bilo koji način da se lišim. Kada je Vladika Rade u svom prvom ratnom pohodu, znači Petar Petrović II. Njegoš, koji je u narodu zvan Vladika Rade, krenuo na Podgoricu koja je bila pod Turcima, zajedno sa njim na Turke su krenuli Hoti, albansko pleme oko Plava i severa Albanije. Nakon žestokog poraza koji je doživeo, u kome se naučio pameti, sklapao je saveze sa muslimanskim plemenima okolo koja su bila protiv Porte. Otuda ne treba da čuti ni neka podrška islamske zajednice dole u Crnoj Gori. Odnosi su kompleksni i nešto drugačiji nego što smo mi navikli na crno-beli svet. Dakle, postoji neka vrsta posebnosti, nju treba uvažiti, ne treba je onemogućiti, ne treba je negirati i doći u istu zamku u koju smo došli kada se raspadala Jugoslavija. Nije Beograd centar sveta, pa ni centar, apsolutni centar svog srpskog sveta. Treba imati poštovanje za ono što jeste identitetska posebnost ljudi koji dolaze iz Crne Gore, a podržati ono što ljudi prepoznaju kao svoj kolektivni srpski identitet kome ja pripadam. Potom, što se tiče crkve, radi gledalaca da budemo iskreni, Srpska pravoslavna crkva je nastala na osnovu 4 skupa episkopska, od kojih je zadnji proglašen faktički saborom, slobodno me ispravljajte ako negde grešim. Znači, u tom skupljanju pokrajinskih crkava učestvovala je i Cetinsko-primorska mitropolija. Kao takva je ušla u pravoslavnu crkvu svojom dobrom voljom, svojim ljudima, dala patrijarha narednog Gavrila Dožića. Znači, to je izraz volje crnogorske crkve, izraz volje crnogorskih vernika. Ne može Milo Đukanović da je poništi, ali ne treba preterivati u pritisku i negiranju istorijske, da kažem, posebnosti, a jeste neka vrsta posebnosti u odnosu na njih bolje. Ne poznajemo mi te vernike bolje nego što ih poznaje mitropolit Amfilohije i episkop Joanikije. Pustimo malo i tim ljudima prostora da veru koju su dole začeli, da sa njome na određeni način naprave. Znači, mislim da ovoga trenutka ne treba nikome previše davati za pravo u sejanju nekakvog razdora, u sejanju opredeljenja za strana. Mislim da je sabornost ovoga momenta ključni recept za suprotstavljanje ovome što DPS radi. A DPS je po prvi put pokazao velike znakove nervoze. Stari Milo nikada ne bi na kongresu najavio osnivanje nove crkve, a odmah iza toga ušao u donošenje ovakvog zakona. Stari Milo bi bio mudar, pa bi prvo doneo ovaj zakon, kao što je sve stvari radio, pa kad se donese zakon, kada se stvore materijalne pretpostavke za formiranje te nove crkve, onda bi njoj pristupio. Da ne kažem da je potpuno
Monty Pantheonovska ideja da na Kongresu socijalista prvi čovek partije i države najavi formiranje nove crkve. Zamislite kada bi mitropolitan Filohije najavio osnivanje Crnogorske partije ili, što bi on rekao, daleko bilo komunističke partije Crne Gore. To je bukvalno ravno tome. Dakle, Milo je istrčao i sada više nema kuvanja žabe. I sada je jako važno biti smiren. Sada je jako važno uvažiti svaku stranu, suzdržati se od loše reči, suzdržati se od onoga što smo videli sa crkvene strane, da budemo iskreni. Znači, neki gestovi sa crkvene strane u javnom životu, u društvenom životu, neke kvalifikacije i opaske su nepotrebne, ne odgovaraju realnošću. One mogu da izražavaju vrednostni stav, sud, sumnju, ali ne treba ih dizati na nivo koji može da donese razdor. Kao i sa nivoa vlasti. Sabornost je ovoga momenta ključna stvar. Država treba da se pozabavi statusom srpske zajednice u Crnoj Gori, jer procenat oni koji jesu Srbi i oni koji govore maternji jezik srpski je takav da država ima to pravo, a crkvene stvari treba podržati crkvu da nađe međusobno razumevanje. I ono što također treba da kažemo, dakle ja sad ovde ispadam kao nekakav portparol, nije mi to želja, ali mi je želja da gledaoci to shvate. Dakle, pravo je u određenoj eparhiji episkopa da odobri, pozove nekoga ili ne. Znači, mi možemo da tumačimo zašto predsjednik Vučić nije dobio to odobrenje, zašto patrijar srpski nije dobio to odobrenje. To jeste sve problematično i diskutabilno, ali moguće je da iza toga i ne stoje zle namere, moguće je da stoje i dobre namere, da se upravo Milu izbije ključni argument, mešanje strane sile. Jer dok god su to unutrašnja previranja, nijedna zemlja neće podržati srpsku zajednicu, ali nijedna zemlja neće otvoreno intervenisati. Onoga momenta kada bi se prešla mala crta intervencije od strane Srbije, tog momenta bismo se mi suočili sa onim što nama ovoga trenutka ne treba. U tom smislu mislim da su saborne izjave predsjednika Vučića koji kaže neću tenkovima na Crnu Goru, koji kaže nek crkva to rešava kako rešava, razgovarat ću sa Đukanovićem, kao što je i sabornost kada kada mitropolit Amfilohije poziva na mirne demonstracije, kada poziva da se otkaže Srpska nova godina koja bi se moguće pretvorila u bahanali i sve ostalo, ne vidim prostor da se to radi. Znači, prosto mislim da to nije u redu. Ako mi dopustite sad još, i to treba da imamo u vidu, kada ocenjujemo odnos mitropolita prema Đukanoviću. Đukanović je njegov predsednik u svetovnom životu. Valja mu biti dobar sa njim, valja rešavati niz malih problema, kao što je patrijarhu Irineju svetovni predsednik Aleksandar Vučić ovde. Zato ja mislim da je odličan potez crkve, izvinjavam se što ovo komentarišem, ali želim da kažem, eto, prosto skupio sam hrabrosti. Dobro, da li to znači da je patrijarh Irinej onda treba da ima odnos prema Milu kao što Amfilohije ima prema Vučiću? Ne bih tu paralelu pravio, ne bih na taj način, uopšte ne bih postavljao. Znači, mislim da je, ali ako se ne varam, patrijarh Irinej je već dao neke ocene i to dosta oštre ocene režimu u Crnoj Gori. Poslednjih pola godina, ali pre toga nije imao takve ocene. Ok, ali ne bih taj deo, ja pozivam sve na sabornosti, vrlo lepo kažem, neke stvari koje je crkva uradila, uključujući, ne mogu da imenujem crkvene ljude, njihove izjave, neprijatno mi je, ne mogu ja da dobacim dotle da to radim, ali mogu da prokomentarišem ono što je javni događaj. Mnogi kritikuju davanje ordena predsjedniku Vučiću, te kritike su stigle upravo od članova Episkopskog saveta u Crnoj Gori, pa polemiše se da li zaslužio ili nije, ja to drugačije gledam. Ja to gledam na sličan način, kao što mitropolitan Filohije pokušava da pacifizira odnos sa Milom, jer mu je jasno da sa državom nije praviti konflikt, upravo zbog onoga što ste rekli, što se desilo sa crkvom u Crnoj Gori u Drugom svetskom ratu, mislim da je patrijarh Irinej svestan toga ovde. I orden Vučiću u kontekstu ordena Dodiku kao prvom čoveku Republike Srpske, ordena samom patrijarhu kao prvom čoveku crkve, je neki zalog, je mudra... Postoji razlika. Ni Dodik, ni Vučić nisu anticrkveno raspoloženi za razliku od Mila. To je ipak ključna razlika. Slažem se ja sa vama. Ja ne kažem da je to potpuno identično. Upravo želim da pohvalim... Druga stvar, Vujanović Filip je priznao, on je bio predsednik kad je Crna Gora priznala Kosovo, on je dobio orden od mitropolije. To nije bio problem tada, ali je problem kada Vučić dobije koji nije priznao Kosovo, onda je to problem. Ta kritika iz mitropolije na račun beogradske politike i beogradske vlasti nije primerena. Ja razumem koketiranje Amfilohijevo i mitropolije dole sa vlastima. Gde god crkva
je u nekoj državi, mora imati dobre odnose ili se truditi da ima dobre odnose sa tom državom. Ali onda ne razumem zašto ima loše odnose sa Beogradom. Mislim, zar je to potrebno mitropoliji? Ja se sa vama slažem. To je ipak nešto drugo. Da su gorke reči nepotrebne. Ali mislim da je velika greška ako se sada, i ne vidim da će iko biti bliži Vučiću u tome, a mnogo je ljudi koji ovih dana pokušava to da uradi. Velika je greška sada centralnom temom stavljati predsjednika Srbije u epicentar. Dakle, to je potpuno nepotrebno. To samo... Ne, nisam ga ja stavljao u epicentar. U epicentar ga upravo stavlja Atanasije Jeftić i Amfilohije Radović. Ja bih volio da se suzdrža mnogih izjava ljudi koji su nešto rekli. Oni su održali, oni su održali opelo vladi Republike Srbije, Dačiću i Vučiću i svima tamo, a nisu nikad održali opelo Milo Đukanović. Evo, sad ste sami to rekli. Ja lično ne mislim da je to bio saboran gest i lično, eto tako, kao građanin, mislim pa, da je to, mnogo tih, da je to takvih, greška. Ima i da su neke izjave greške. Ja se slažem sa vama. Znači. Previše je tih izjava o kontinuitetu koje na neki način diskredituju ulogu mitropolije, pre svega vladike Amfilohija u tom odnosu odbrane identiteta i srpskog i pravoslavnog dole u Crnoj Gori. Okay, ajde ovako. Evo recimo primjer. Kada ste čuli mitropolita Amfilohija u posljednje vreme da je rekao za sebe da je Srbin ili uopšte pominjao nešto srpsko dole? Ja nisam čuo unazad 15 godina. Nisam, a pratim to redom. Svaku njegovu izjavu ja pročitam. Dakle, vi ste sada vrlo otvoreni. Dakle, vi sumnjate u prosrpske namere mitropolita Amfilohija. Da. I njegov kosovski zavet i njegovo potpisivanje svega toga. Dakle, vi imate sumnju prema tome? Naravno da imam. Evo, kada je bilo ovo oko razgraničenja između Crne Gore i Kosova, pregovori između Mila i Tačija, Amfilohija nije zamerio što se uopšte razgraničava sa Kosovom, što je Kosovo priznato, nego što nije tražio od Tačija Pećku patrijaršiju i Metohiju, jer je to crnogorsko. To je njegova izjava. I ne samo tad, nego više puta, ima čak i video zapisa gde on govori Metohija, Pećka patrijaršija je crnogorska. I to treba da bude crnogorsko. A zar to nisu pretenzije na teritoriju Srbije? Znate što, to je sad otvaranje novih tema i ja se samo bojim da ta jedna atmosfera... Ne, ja se bojim da... Vi sad dobro ilustrujete. Ja se bojim da podrška, da i Srbije teško može da bude podrška i od crkve i od države. Nažalost, postoje problemi u komunikaciji između patrijaršije i mitropolije dole, upravo zbog takvih stavova. Ja nisam poznavalac toga, dakle, izvinjavam se što to ne znam. Govorim da postoje problemi upravo zbog takvih stavova mitropolije. Patrijarh, recimo, dole se na liturgiji ne pominje kao patrijarh srpski, nego patrijarh srpski i primorskih zemalja. To nije patrijaršija odobrila, to na saboru nije izglasano. Zašto se to pominje? Dobre. Zašto se odvajaju te stvari? Znači, dobre, postoji... ali jednom pitanju za vas, vi ste dobar poznavalac. Evo, zaista pitam iskreno da sebi razjasnim. Mi, ovih dana, evo sad ste i vi, često čujemo prst je uprt u mitropolita Amfilohija. Zato što se ljudi boje... Ne, samo pitanje ako mogu ljudi da... Ljudi se boje da će na kraju mitropolita Amfilohije, kao i do sada... Napraviti dogovor sa Milom Đukanovićem. Kao i do sada što je činio, pustiti da Milo uradi ono što je krenuo da uradi. Nažalost, ljudi se toga boje. Čekajte, evo ja vas otvoreno pitam. To je otvoren strah. Pa onda bi on bio, mislim, gledajte, onda bi on bio neprijatelj crkve i svega, ja to ne mogu da verujem. Znači, vidim da postoji neka vrsta straha da se mitropolija crnogorsko-primorska ne dogovori sa državom Crnogorom, pa preuzme tu autokefalnost. Tu nekakav strah postoji, tu treba... Pa biti... ne treba ni to kriti. Juče je vaseljenski patrijarh bio u Makedoniji, iako je obećao da nikad neće priznati crnogorsku autokefalnost, ni makedonska autokefalnost. Juče je bio u Makedoniji. Prošle godine je rekao, neće nikad priznati. Juče je bio u Makedoniji i rekao da ćemo se dogovoriti nešto. Oni će posredovati između srpske crkve i makedonske. Nema oni što da posreduju to. Okay. A isto tako je uradio u Ukrajini. Godinu dana pre nego što je priznao ukrajinski raskolnik, rekao, nikad neću priznati ukrajinski raskolnik. Ajte, gledalaca radi. U Crnu Goru kao državu pokrivaju 4 eparhije, koliko ja znam.
Jedna od njih je eparhija na čijem čelu je mitropolit Amfilohije. I to nije najveća eparhija. Veća je Budimljansko-Nikšićka eparhija. Dakle, ako se ne varam teritorijalno, a mislim i po broju vernika, da je ona veća od ove prve. Još dve eparhije u simboličnoj značaju pokrivaju Crnu Goru. Jedna je Mileševska, koja pokriva Pljevlja, i druga je Zahumsko-Hercegovačka, koja pokriva zapad Crne Gore. Postoji episkopski savet sa 4 episkopa koja faktički razmatra ta pitanja. Zašto je ovoga momenta, kada postoji, čini mi se, unisonost, možda imate podatak koji ja ne znam, jer ja nisam poznavalac, ako postoji unisonost u episkopskom savetu, pa nije onda samo reč o mitropolitu Amfilohiju. Da, ne postoji unisonost u episkopskom savetu. Ne. Proteste trenutno pokreću dole u Crnoj Gori, pre svega vladika Joanikije, to je uz njegov blagoslov pretežno, ljudi sada više veruju u vladike Joanikiju, manje veruju u Amfilohiju, to su informacije sa terena. Barem su mene tako izvestili. Oni su različite eparhije, prirodno je da svako veruje u svom eparhu. Ok, ali imaju uticaj oni, to je ipak sve povezano. I naravno, Mandić i opozicija, tu su uključeni, Knežević. Znači, pre svega to je protest naroda, ali je bitna ta podrška crkve i bitna je ta podrška opozicionih političara. Imaju, znači, u određenim opštinama i podršku crkve i podršku opozicionih političara, u nekim opštinama čak i političara vlasti, kao što reče Bojan. Znači, nije to baš sve na mitropolitu Amfilohiju, ali, nažalost, u posljednje vreme imam baš priličan broj ljudi dole koji su saradnici Vidovdana, poverenje u mitropolita Amfilohija opada upravo zbog svih tih izjava unazad decenijama. Ljudi to boje se, realno. Oni se više dole boje nego Srbija i Srbiju ovde. Nažalost, interesovanje u Srbiji za sve te stvari je vrlo malo, kao i za uopšte Srbe u regionu. Ovde je već interesovanje za to što se dešava u Holivudu nego što se dešava u Bosni i Hercegovini i u Crnoj Gori na Kosovu. I to je deo identitetskog rata, da se razumemo. Da, jasno je to. Nego kažem samo da to je pre svega strah, opravdan strah ljudi dole. Da će u poslednjem momentu biti iznevereni. Ja razumem. Postavili se ove, ljudi su mi pitali zašto sada samo 2 puta nedeljno protesti. Ja kažem, pa dobro, to je logično, jer nemoguće je svaki dan da budu protesti. Oni se boje da i to razvodnjavanje protesta. Znači, pazi, to me pitaju ljudi iz Crne Gore, ne pitaju me ljudi iz Srbije. Ajde, dopustite da ovo kažem. Dakle, ja se bojim da se vrši sada zamena fokusa. Umesto vrlo jasnog fokusa, to je kako izaći na kraj sa namerama režima Mila Đukanovića, mi se sada svi ovde bavimo ko je izdajnik među nama. To nije baš česta tema, to je retka tema. Evo sada, gde god da medije uključite, vi imate razgovor na tu temu. Dakle, da li je, i s jedne i s druge strane stižu te optužbe. Dakle, ja ne govorim o tome da neko samo na mitropolitu upućuje, nego i sa strane crkve se prozivaju izdajnici za nešto što nije učinjeno. Ja se iskreno nadam da neće biti, i tu niste mi dali da završim. Orden Vučiću kao predsedniku Srbije, Dodiku kao predsedniku Srpske i Patrijarhu kao prvom čoveku crkve je mudar potez politički, ako hoćete tako da kažem. Dakle, to je možda zalog za nešto što ne sme da se uradi više nego za zasluge koje su urađene, sigurno zasluge ima. Dakle, ja smatram da je tu patrijarh Irinej, uprkos izjavama episkopa iz ovog saveta koji smo spominjali, moguće bio vrlo u pravu. I da je to mudar potez. Moguće je da sličnu igru igra dole mitropolit Amfilohije. Da mu je jasno da ne može na tu silu lako da udari bez velikih posljedica. A Milo je mobilisao veliku silu i vrlo rad bi bio da se internacionalizuje taj problem, jer onda tek će dobiti podršku. Dakle, nisam tako spreman da menjam fokus. Fokus je ovoga momenta šta srpska zajednica i slobodni ljudi Crne Gore mogu da urade, da stanu na put jednom režimu koje je zarad čuvanja sopstvenih privilegija i sopstvenih promašaja došao u situaciju da komunizaciju vrši po vrlo opasnim osnovama. I ja bih o tome volio da pričam. A šta može da se uradi kad je on taj zakon već izglasao? Može jedino srpska crkva da se žali međunarodnim nekim institucijama, organizacijama u Strasbur ili već gde, da, nemam pojma, pokušaju kod Trumpa nešto da on utiče
Pitanje je sad... Odmah da vam kažem, i što se tiče stanovišta crkve i vlasti na određeni način kod nas i nas svih, taj zakon nismo imao da dođe takav na dnevni red. Da, ali evo recimo, najava za taj zakon je godinu dana, je bukvalno bila najava za taj zakon, osim nekih tamo dešavanja oko Venecijanske komisije kada su timovi pravni iz Srbije i iz Crne Gore, odnosno iz Mitropolije, zajedno radili na tome, nikakve druge reakcije nije bilo tu. Pa ti protesti su trebali da krenu prošle godine na proleće, kad je bila najava da će biti taj zakon usvojen, a ne sad kad je usvojen. Ja se slažem sa vama, znači, to je nema govora. I još jednu stvar koju hoću da kažem. Svaka ovakva vrsta društvenog konflikta traži objektivnost, traži meru, a toga nama i u novijoj istoriji mnogo nedostaje. Mi ne prihvatamo da budemo objektivni sa merom. Svaka država ima pravo da reguliše odnose sa crkvom na način svako društvo koje smatra da to treba uraditi. Da, ali ne na takav način kao što je urađeno. Naravno. Znači, crkva mora da prihvati da njen status kao poreskog obveznika, da njen imovinski status u pojedinim situacijama, pojedinih objekata i svega, jeste pravo zadiranja današnje države. I ona sa time mora na određeni način da se nosi. Dakle, da li će neka država, pa kod nas imamo situaciju da je mnoštvo nekih parcela u vlasništvu države i tako dalje, dakle, tu mora čovjek da bude sa merom i objektivan. Da spremi kod nas vrlo, vrlo ljude... mali procenat, a s druge strane još uvek restitucijom nije vraćen jedan deo imovine crkve koji bi bio značajan. Da je patrijarh rekao da će plaćati poreze kad se vrati sva imovina i tako dalje. Ali hoću da kažem, država ima pravo da zatire to. Naravno, država ima i obaveze. Znači, Milo je prešao tu granicu. On je napisao jedan zakon da bi napravio politički obračun. I zato mi je uloženje u bilo kakve detalje... On je sebi potpisao političku presudu. Da. Sam sebi je potpisao. Pa i da vam budem iskren, mnogo učinio za pravoslavlje u Crnoj Gori. Koliko to bilo sarkastično, ja verujem da je to tako. Samo da ne bude nikakvog krvoprolića, ali... Upravo zato kažem. Dakle, crkva treba da bude svesna da će možda doći do određenih promjena, da treba da ispuni kompromis po pitanju klasičnih državnih zahteva, ali sa druge strane... Sve bi to bilo u redu, kažem, opet da nije tu... Moramo računati s tim da je Crna Gora u NATO paktu. Moramo računati s tim da postoje aspiracije Carigradske patrijaršije ne samo na prostor Ruske crkve, kao što su sad uradili. Oni su priznali Ukrajinsku crkvu i to raskolnike neke, jer u Ukrajini postoji već pravoslavna crkva, koja je istina pod Moskovskim patrijarhatom, ali praktično funkcioniše potpuno autonomno. Imaju svog mitropolita i većina novaca ostaje u Ukrajini, ništa se tu ni ne daje tamo u Moskvi, pošto ajde, često je priča i o tim parama. Većina vernika je u toj crkvi koja je pod Moskovskim patrijarhatom, na čijem čelu je Onufrije mitropolit. Znači, vernici uopšte ovu raskolničku crkvu koju je patrijarh Carigradski priznao nisu ni prepoznali kao nekakvu pravoslavnu. Na kraju, u posljednje vreme, evo baš posljednjih par nedelja, ta crkva se raspada. Bukvalno se raspada, vraća se na fabrička podešavanja, raskolnici se vraćaju u svoje neke tamo sekte i uopšte ne priznaju tu odluku od Vartolomeja. Druga stvar, ta autokefalija koju on dao Ukrajini je nešto uslovno. On je praktično preuzeo tu crkvu, stavio je pod svoj patronat i pod svoju kontrolu, da oni, ne da nisu, to čak nije ni autonomija. Veća ovlašćenja ima Onufrije koje je pod Moskovskim patrijarhatom nego ovi raskolnici koje je priznao, ne znam ni ja, Vaseljinski patrijar. Bukvalno veća ovlašćenja. Znači, oni nemaju ni svoj crkveni sud. Moraju da pitaju, ako se neka dva popa tamo potuku, ko pop ćira ispira, moraju ići kod Carigradskog patrijarha da on to razrešava. To je smešno. Znači, ni jedna autonomna crkva to ne radi, radi sama, ne radi je neko drugi. Znači, oni navodno imaju patrijarha, navodno imaju crkvu, a za sve odlučuje Carigrad. To je neki papocentrizam sada u grčkoj teologiji kod Carigradskog patrijarha. I njihove aspiracije rastu, imaju podršku Vašingtona, imaju podršku Zapada, jer tu su i geopolitičke igre u pitanju. Moramo imati u vidu da je Crna Gora u NATO-u i da će na neki način Carigradski patrijarh tu da se meša. Da li će ići na to da priznaje nekakve raskolnike ili sektaše ili ne znam nija šta, kao što onaj šarlatan Miraš Dedejić, ne verujem, pošto ga je on lično raščinio, tako da ne verujem da će njega ponovo da proizvodi za popa. Uostalom, on i nema vernike.
da li će ići da podeli srpsku crkvu na crnogorsku i srpsku, pa da taj deo koji je crnogorski prizna za autokefalnu, ne znam, to stvarno ne znam šta će biti dalje. Takođe crkva srpska na Kosovu, u kakvoj poziciji? Sutra Albanci mogu da izglasaju isti takav zakon. Ovo jeste predigra za... Pa da, isto da uzmu svoju imovinu i kažu, e pa sad ovde ćemo imati nekakvu kosovsku pravoslavnu crkvu. Tu će se opet naći Vartolome, kao što se našao u Makedoniji, da kaže, e, dobro, evo, ja ću to staviti pod kontrolu, bolje da mi to nekako priznamo, nego da to neko poruši. To je nešto što mi sad ne možemo uticati na odluke i političke... Da, ali možemo da pratimo kontinuitet te politike. Možemo da pratimo kontinuitet te politike, da je, navodno pod izgovorom, činimo vam dobro, sprečavamo veće zlo, zapravo ti otimaj ono što imaš, menjuj ti identitet i tako dalje. Mislim, to je upravo ono što se nama dešava sad. Da li ćemo mi prihvatiti i mi ovde i dole Srbiju, Crnoj Gori i Crnogorci? Ali da se razumemo jednu stvar, koliko ćemo biti najmi da prihvatimo tu igru? Ja naprosto nisam neko ko bi možda trebao na ovaj način da govori o tome, nisam zaslužio da govorim, ali prosto crkva je, nisu hramovi samo. Crkva je taj narod pre svega. Naravno, verujući narod. Ako verujući narod pođe za nekim, kako ćemo mi taj narod da oduzimamo i da vratimo i tako dalje? Dakle, ne bih ja bio toliko skeptičan u momentu kad je povređeno dostojanstvo Crnogoraca, dole da kažem, Crnogoraca srpskog identiteta, punog i tako dalje, u širem smislu. Dakle, ne bih ja sumnjao u njihov izbor. Ja bih pustio i njima malo da sami to odluče. Pa na kraju krajeva oni će to svakako sami da odluče. Pa zato hoću da kažem, nepotrebno je da mi sami fokusiramo... Ali pravni spor između Milovog režima i Srpske pravoslavne crkve ne treba ostaviti samo na nivou mitropolije. To treba da bude uključena i patrijaršija, jer je to deo njene crkve dole. Ja se slažem, ali i to je par ekselans crkveno pitanje. Svi ljudi iz našeg javnog života mogu da iznesu svoje mišljenje o tome. Svi od reda. Ali je činjenica da je to, ne može se to prelomiti mimo crkve. To je stvar dogovora na sinodu, na saboru i tako dalje. Jer ja nisam poznavalac, vi možda to znate, crkveni ustav daje eparhijama punu duhovnu, da kažem, i kanonsku vlast na teritorijama koje pokrivaju. Ali neka važna pitanja, uključujući neka materijalna pitanja, statusna pitanja, se prenose vamo već na organe koji su van tih eparhija. Ali mislim da to treba crkva da reši. Mi treba da je pomognemo, ne da je odmognemo. U redu je biti oprezan, u redu je otvoriti četvoro očiju, ali nije u redu zameniti fokus. Ne vidim, slažem se i u onom delu da ovo nije smjelo da dođe na dnevni red. Da su tu propusti od kada je Crna Gora krenula u proces nezavisnosti. Srbija je mogla možda da podrži tu nezavisnost uz uslov konstitutivnosti srpskog entiteta u Crnoj Gori. Ko zna šta? U generacijama je pušteno, znači generacije godinama je pušteno da to prolazi tako kako prolazi, da bi sada to došlo na dnevni red. Ni sad ne treba, mislim da je tu u pravu Vučić kada kaže, ne samo ne treba tenkovima ići, nego da su mu ruke vezane i to tako i na određeni način treba da ostane. S time što po meni, bilo bi možda dobro da aktuelna vlast u Srbiji razmisli da li je neko zbog ovoga treba da podnese ostavku našim redovima. Dakle, tolika ministarstva, tolike direkcije, toliki ljudi na položajima i sve žive da su pustili da se ta tema ne fokusira, da znamo svaku glupost i zadruge i farme koje god novine, portal, da otvorite ko s kim, šta, kako, a da ovakvu stvar ne imamo kao centralnu temu. Vidiš, to je problem. Znači, Vučić ako ode dole, onda on potpiruje tamo političke tenzije, sukobe. Ako ne ode dole, onda treba neko da da otkaz u ministarstvu. Znači, šta god da uradi, opet je fokus na Beogradu. Pa nije na Vučiću, ja sad nisam uopšte spomenuo u tom delu da Vučić treba podnese ostavku na opako, nije mi padlo napad da predsjednik Srbije zbog toga treba. Ali sigurno postoje ljudi koji su morali ovo fokusirati. Od javnih servisa do, ne znam, određenih ministarstava, pre svega ministarstva spoljnih poslova i tako dalje. Postoje neki ambasadori koji su bili dole. Neko ko nije uspeo da ovu temu digne na nivo društveno značajne teme za Srbiju. Ne temu crkvene imovine samo, nego srpskog identiteta u Crnoj Gori. Dakle, o odgovornost, objektivno... To je problem i dole položaja Srba uopšte u Crnoj Gori. Niti su konstitutivni narod, niti su nacionalna manjina. A zato i mi snosimo odgovornost, ne samo oni dole. Naravno, protekli par decenije. A ljudi dole prosto nisu mogli da prihvate ni jedno ni drugo, jer su njihovi preci stvarali tu državu. Kako sad da u svojoj državi budu nacionalna manjina ili tek konstitutivni narod? To je, znači,
to je opet bila stvar ponosa. I ta stvar ponosa je na kraju koštala tu zajednicu dole i opstanka i identiteta. I sad nemaju nekakav status. Da imaju makar status nacionalne manjine, mogli bi da se žale međunarodnim organizacijama. Ovako ne mogu ništa. Pa to je zadatak za našu vlast, između ostalog. To je zadatak za silna ministarstva, silne ministre, ne samo za jednu čovjeku u zemlji, nego apsolutno za celu strukturu vlasti. To se slažem, ali to oko pitanja fokusa je to stvarno, to je diskutabilno. Jer ako neko ti pruži ruku, kao što je Vučić više puta pokušavao dole sa mitropolijom, i ti to odbiješ, još ga optužiš, ne znam da je izdajnik ovakav, onakav, pa čekaj šta radiš, brate. Evo ovako da... Znači, u najgorem mogućem momentu, neko ti pruža ruku, bratsku ruku, kaže, ajde, dobro, ajde, rešit ćemo kako vi hoćete. Evo vi predložite šta treba. Mi ćemo vam pomoći koliko god možemo, poslat ćemo pravni tim, daćemo vam neke pare da vi to izgurate ako nemate, ili već kako. I mi dobijemo odgovor od mitropolita, Milo je mudri vladar, a Vučić je izdajnik. Čekaj, bre, ljudi, šta je, mislim... Dobro, to ste vi sad pojednostavili, ali ja sam već rekao, sada ne ponavljam se, umerenost, mera, objektivnost, pristojnost u javnoj komunikaciji mora da bude takva da prosto donese rezultat. I ja se slažem da ima sa svih strana, znači, i to jeste problem. Evo, ja vam kažem... Pa onda nije samo to, nego kao ne treba ni patrijarh da dolazi. Pa čekaj, pa on je patrijarh isto te crkve. A dobra, što to, gledajte, sad idemo levo, desno, ja bih volio da malo zbog gledališta ipak budemo možda koncizniji, fokusirani. To su sve neke dnevne pojave. Te pojave možda imaju dublje značenje. Otkud vi znate da patrijarh, ne znam, možda pričam na pamet, i možda je ružno uopšte što sad ulazim u tu vrstu analize, otkud znate da se patrijarh nije podmetnuo da ne bi bio povređen predsjednik Srbije u toj situaciji, da možda kaže, eto i mene nisu... Znači, ne bih ja te događaje tako dnevno tumačio i naročito... Upravo ste ih tako protumačili. Pa, kako? Pa tako, dnevno politički. Znači, da se patrijarh podmetnuo da zaštiti Vučića. Pa nije. Dobro, ja ih sad tumačim zato što 100 puta se čuje mišljenje koje ste vi znali. Ne da patrijarhu da dolazi, ne da ovome. Moguće da postoje neke poruke. Atanasije, Vladika Atanasije kaže za patrijarha Irineja, najgoriji patrijarh ikad u istoriji. Mislim, prvo, ja ne znam kako on uopšte zna koji je najgoriji patrijarh ikad u istoriji, kad ih je bilo na hiljade. Drugo, zašto baš i najgori patrijarh? Zato što je dao orden Vučiću, pa to je smešno. Pa ne, gledaj, to su njihova mišljenja jedno drugo. A dobro, on je član pravnog saveta. Iako je penzionisan episkop. A evo, recimo, Filaret je penzionisan episkop, pa nije član pravnog saveta. Gospodo... Ima tu puno pitanja. Željko, pošto već je 21.57, ja sam obećao gledalcima da se uključiti, ali nisam to ispunio, da ne ostanemo samo na ovom jednom pitanju i zbog obećanja prema gledalcima i tako dalje. Ali vas molim za konciznost u ovim drugim pitanjima. Da li je 2020. godina po svemu što u ovom trenutku možemo videti godina status quo kada je reč o Kosovu i Metohiji, ili je zamislivo da se nešto razreši? Ne znam što da vam kažem po tom pitanju. Očigledno je došlo do jedne vrste zastoja, do jedne vrste prosto predaha. Kosovsko društvo, ovako kako je ono što oni nazivaju država, čini mi se da postaje jasno mnogima da je neodrživo. Osnove na kojima je napravljeno za tu priliku na brzinu iskazuju svoje velike mane, probleme. O tome ne govorimo samo mi, ne govore samo naši saveznici, govori sve veći broj zemalja u Evropi, svestan je svega toga. I sad se traži nekakav model, nekakav modus kako tu priču završiti, a da se ne napravi problem samo Evropi kroz neko moguće priznanje i sve živo. Očigledno dok je Merkelovo u mandatu i da to tako postoji, neće biti saglasnosti za neku vrstu razmene i svega živoga. Možda je to i dobro, ja lično mislim da je to dobro. I tu opet bih morao biti umeren, pa će neko kazati, evo ga izdajnik, neko će kazati ne razume moderne procese i sve. Mi ne možemo poništiti život Albanaca na Kosovu. Mi možemo evocirati njihove posljednje zločine. Oni mogu evocirati naše zločine koje smo počinili u pokušaju da povratimo ono što nam je oteto. Znači, možemo se najgorih stvari sećati iz svega živoga, ali to neće doneti rešenje. Naprosto se mora prihvatiti realnost, mora se naći modus da se ta realnost uvaži. Postoje stvari preko kojih se ne može preći. Znači, kasnimo kao i uvek, pa tako u tom kašnjenju zatečeni sad ja imam utisak da taj status quo trenutno radi za nas.
mislim da trenutno radi za nas. Da li dugoročno treba da radi, ne znam. Ono što nam Zapad nudi po pitanju Kosova, čini mi se da je za srpsko društvo neprihvatljivo. A naročito u kontekstu pritiska na Republiku Srpsku i ovoga što se sad dešava u Crnoj Gori. Da budem otvoren prema gledaocima uz rizik da sad me svrstaju u kategoriju za ljudi koji svugde vidi zaveru, ali mislim da je istorija iza nas vrlo jasna. Dakle, mi smo imali bombardovanje NATO pakta, nismo imali invaziju, potpisivali smo nekakav sporazum, sporazum je potpisan na Vidovdan, na dan koji je svet po nama, na dan na koji su mnoge važne stvari se desile. Realnu uniju sa Albanijom je Pašić sa Toptanijem potpisao na Vidovdan 1915. godine, znači nije slučajno izabran taj datum. Gde je potpisano? U Kumanovu. Kumanovo za Kosovo bila je parola s kojom je bila Kumanovska bitka. Dakle, NATO pakt je hteo da nam i simbolički da do znanja da smo u tom ratu poraženi. Da nisu posegli za najgorom mogućom silom, jer je njima bila rizična, pitanje kako bi to se sve završilo, ali bi za nas bila tragična u smislu žrtava i svega, ali su na taj simboličan način hteli da kažu, gospodo, vi ste kapitulirali, vi ste izgubili u jednim džentlmenskim uslovima. Pa i Skadar kada je osvojen od strane crnogorske vojske, Srpska se u tom momentu bila povukla na zahtev Zapada, Paša Toptani je izašao s 20.000 vojnika, svi njegovi oficiri su bili pod oružjem. Dat mu je dostojanstven odstup. Tako ja mislim da je Zapad tumači dešavanje od 99. godine do danas. Pošto je to video da nama ne dolazi u svest, pošto je video da neki od nas to vide kao neku vrstu predaha, neki kao neku vrstu pobede, i sve on je rešio da nas pobedi na planu za koji je neko procenio da je u stvari ključan plan na kome nas treba poraziti. To je identitetski plan. I ovo što gledamo u Crnoj Gori, ovo što gledamo u Makedoniji, ovo što gledamo u Bosni, proterivanje Srba u Hrvatskoj, jeste na određeni način ratovanje protiv našeg identiteta. Mada je to kontinuitet ratovanja protiv srpskog identiteta. Ok, ali tom ratu se pridružuje ovo čemu ja govorim. Mnoštvo ovih realitija i ne samo ti realitije. Dobro, mi smo ipak uspeli, država je Srbija uspela, znači do decembra prošle godine, ove protekle, znači sad koja je 2019. da povuče 17 tih priznanja Kosova. To je uspeh, nema nikakve dileme. Ali molim vas, evo samo... Prešli smo, znači, tu sad polovinu. Izvinjam se, ako mogu, evo samo u dve rečenice ću. Znači, i ovo što gledamo u smislu zavirivanja tuđe sukne i tuđe gaće, ne samo na televizijama, nego ne možete otvoriti ni jedne novine, malo ne do juče ozbiljne novine na internetu, ako ne želite da ih kupujete, da ne pročitate, i to je identitetski rat. Znači, tu nema za mene nikakve dileme. Mnoštvo droge... Slažem se, droga na ulicama, dileri na sve strane i tako dalje. Znači, to je jedan identitetski rat na koji mi ili ćemo imati odgovor ili ćemo biti slomljeni. Dakle, ja sam više puta to rekao, evo i sada kažem, ako već Zapad neće da napravi jednu ozbiljnu međunarodnu konferenciju posvećenu ovom području, gde će nam reći kako vidi situaciju, što ne bi bilo prvi put, uvek se tako rešavalo sa ovim prostorom, ali gde će uzeti u zaštitu ljudska prava Srba u Hrvatskoj, u Crnoj Gori i sve živu, građanska prava pre svega, pa onda i politička prava, onda možda mi treba da izađemo sa nekom platformom gde kažemo ovo je platforma, ovo je naš minimum, mi ispod ovoga ne možemo, a vi, gospoda, ako hoćete, a vi onda nastavite da radite ono što ste počeli 99. godine. Možda bi i to bilo pošteno. Ali bi to istrljalo mnoge na čistac. Sa svake strane, i opozicije, i vlasti, i crkve, i tako da. Pa gledajte, mi smo u takvoj situaciji da uskoro nećemo imati šta drugo. Eto, to... Izvolite, gospodinec, Kosovo, godine koje je pred nama. Ja bi se tu zalagao za viznu liberalizaciju Kosova i otprilike to bi bilo to. Pregovori do sada sa Albancima na Kosovu nisu vodili ničemu, ni do čega nisu doveli. Ni zajednica srpske opština nije ispoštovana, bukvalno ništa što smo s njima ispregovarali, ispotpisivali, nije realizovano. Bojim se da će, kao što reče Koprivica, to se nastaviti preko tog identitetskog pitanja, da će oni sad krenuti na crkvu, kao što su u Crnoj Gori, i da će ta kriza i ti odnosi, nažalost, taj sukob između Srba i Albanaca je nametnut s polja, potpuno besmislen, teško živi jedan i drugi narod, Evropa, sad Nemačka, kad se otvori u martu, pitanje ko će dole ostati, dole se izuzetno teško živi, znači bez obzira na sve te podrške od međunarodne zajednice, od Evrope, od Amerike, nebitno.
svi ti njihovi heroji iz OVK će biti zaboravljeni kada narod postane gladan, bolestan, kad nema para da finansira školu i decu. Većina je već otišla u Švajcarsku, to im je druga otadžbina, sad će otići u Nemačku. Bojim se da će i jedan deo i Srba otići, nažalost, isto i sa Kosova i odavde. Mi imamo jedan mnogo zbiljniji problem i od tog identitetskog, a to je ekonomski problem i kulturni problem. Evropa je jedan magnet ogroman koji će bukvalno da celu istočnu Evropu preseli na zapadnu Evropu. Pa to jeste ideja Evropske unije. Najbolje najboljima. Znači, nije ideja Evropske unije da najmanji i da izvinete najgori u smislu produktivnosti društvenog proizvoda dobiju najbolje. Ne. Najbolji lekari, najbolja riba iz mora, najbolje jabuke završit će na tanjirima najplatežno najsposobnijih. Ali sad je samo tu pitanje. Ako smo u stanju da usvojimo standarde koje Evropa donosi, da ako nam ona nudi kolektivnu bezbednost, ako nam nudi, ako nam... A dobro, evo Hrvatska ušla u Evropu, pa je opet u istoj situaciji. Možda i goro. Ja zato i mislim da ne treba bezuslovno hrliti u Evropu. Kad mi kažu Evropa nema alternativu, odmah se uhvatim za novčanik za sada. Eto, to je tako. Pre nego što uključimo gledalce, još jedno pitanje vezano za domaću političku pozornicu, a izazvalo je pažnju minulih nekoliko dana. Željko, jeste predlog o smanjenju cenzusa na 3%, a kada je reč o izborima koji će uslediti najverovatnije krajem aprila? Pa to je, mislim, ja se slažem s tim predlogom. Ne znam da li će biti usvojen, mislim da neće, ali predlog je odličan. To povećanje cenzusa u vreme vlasti demokrata na 5% je bilo u stvari pravljanje nekakvog političkog monopola u Skupštini, da bi se manje te stranke prosto izbacile iz Skupštine, ali to je smanjenje pluralizma u Skupštini na taj način. Bolje je više stranaka različitih ideoloških pravaca, jer onda tu postoji i diskusija i život u Skupštini. Šta mi imamo od ne znam, Tadića, to nasleđe 5% i ne znam, tamo onaj Donto sistem, sve to, koliko god kritikovali prethodni period iz 90. godina, Milošević je meni on delovao mnogo demokratičniji nego ovo što se desilo za vreme Tadića. I takav sistem naprednjaci su nasledili i oni nisu tu ništa menjali do sada. E sad, pošto ovi bojkotuju izbore, neće da idu, sad im ne odgovara ni ovih 3%, jer oni definitivno neće da idu na izbore. Zašto? Neće da idu na izbore, to je sad pitanje. Moja teorija je da Đilas u stvari tim bojkotom hoće da počisti svu opoziciju, da ostane jedino on opozicionar. Da se on profiliše kao glavni opozicionar i da stavi monopol na celu opoziciju. Jer ko tu gubi? Pa svi ostali. Gube demokrate, gubi, kako se zove, Jeremić, potpuno gubi. Njega neće biti na sledećim izborima uopšte. Znači, ostaje samo tu Đilas i ne znam, nije ti ljudi koji su kod Đilasa i ovi koji su njemu poslušni iz Demokratske stranke. I uskoro će svi oni postati jedan savez za Srbiju Đilasov. Evo, Marinika je tu, ne znam, sad njegov glavni portparol, ovi iz 1 od 5 miliona što idu protestuju, to mu je neka omladina. Pešadija. Pa da, pešadija. Ovi iz demokratske omladine, koliko god da se bune protiv Đilasovog mešanja u Demokratsku stranku, džaba se bune. On je potpuno stavio ruke na tu stranku i kontroliše ih. Sad Lutovac kao, nećemo da nas Vučić stavi pod kontrolu, ali zato super što nas je Đilas stavio pod kontrolu. Mislim, to su smešne stvari. Znači, to je jednostavno monopolizacija opozicije. I Đilas će tu da uspe, koliko ja vidim. I zato mu ne odgovara te 3%. Jer ako se pusti 3%, onda će moći i Jeremić da prođe, onda će moći i neki drugi. Onda ne znam ni ja, znači tu ne moraju više demokrate da zavise od Đilasa, mogu i oni da probaju da idu na izbore. A ovako moraju svi da budu zajedno pod njegovom kontrolom, kako on kaže, tako će se radi. Tako da ja mislim da to glavni problem je tu Đilas, a ne ostali opozicionari. Ali pošto su oni s njim sad već napravili nekakav dogovor, realno taj sistem od 5% je jako loš, zato što i vremenom, ako ti ne uđeš nekoliko puta u Skupštinu, ako ne pređeš taj cenzus, ti ne dobiješ sredstvo države. I onda je pitanje kako će tvoja stranka da funkcioniše. Tako, nemaš para, nema stranke. To je prosto. Znači, nije ta priča kao što sad priča opozicija, to je da bi, ne znam, Vučić uguro neku svoju lažnu opoziciju. Koju lažnu opoziciju? To što Čeda, ne znam, i Šešelj su ostali u Skupštini, ili Čanak, pa to je njihovo pravo, zar ne? Ali ostao je i Đorđe Vukadinović. A njega opet
kako sad njega da gledamo, da li je on lažna ili prava opozicija, on se tretira istovremeno i ovo i ono, pa ne može, mislim, ili je lažna ili je prava. Da, Đilas ga tretira ipak kao pravu opoziciju, a on je u skupštini. Znači, malo su tu, to je više subjektivno tumačenje tih odnosa, nije to realno. Onako kako odgovara zapravo Đilasovom savezu. Znači, da ne bude sada sam ja nešto protiv Đilasovog saveza, mada i jesam, da se ne lažemo, zato što mi je to smešna pojava. Znači, šta sad vi nudite, koja je alternativa? Ja sam očekivao od opozicije nekakvu alternativu. Hajde da čujemo nešto drugo. Vučić hoće u Evropu, ovaj hoće u Evropu. Vučić hoće dobru saradnju sa Zapadom i ovi hoće dobru saradnju. Vučić hoće dobru saradnju sa Rusima, evo Boško Obradović hoće dobru saradnju sa Rusima. Pa u čemu je razlika? Šta je alternativa tu? Ja stvarno ne znam šta, zašto bi ja sad glasao za, ne znam, Đilasa, a ne za Vučića koji je već tu napravio nekakvu infrastrukturu i isto to sve radi. Ne razumijem u čemu je razlika. Mada ja ne idem uopšte na glasanje, ali sad recimo da se postavim ulogu glasača. Koja je razlika? Dajte neku alternativu. Dajte neku drugu priču. Koja će da privuče glasača? Nema druge priče, to je problem. Izvolite ga. A sad, kako da dam nekakav uvod, opozicija, sadašnja opozicija, bivša vlast, je započela jednu političku igru u kojoj se našao neko koji je stavio na određeni način, kako to popularno kažu, mali džep. Taj neko je vredniji, taj neko je kreativniji, lukaviji, bezobzirniji, taj neko, bilo je jasno da će doneti period neliberalne demokratije, u kome neće biti teško kazati šta misliš, ali će to imati određenu težinu društvenu i ja sam o tome više puta govorio. Kada tako posmatramo situaciju, gde sa jedne strane imamo Vučića i u njegovom zaleđu SNS, ili da se razumemo to, ne samo da je to namjerno, nego to realno jeste tako, i sa druge strane ovakvu opoziciju, onda ulazimo u jedno kolo političkih igara u kome je teško kazati šta je tu politički korektno i pristojno. Nije u redu da se u izbornoj godini menja izborni cenzus. Ja to kažem kao politikolog. Pa dobro, ali to sa demokrati uradilo u izbornoj godini. Apsolutno. Znači, to nigde nije zabranjeno, ali pravila Fejlprea kažu čak ni u predizbornoj godini ne treba menjati ključna izborna pravila. Međutim, ako se setimo 2004. godine, pa se setimo 2007. pa zahteva 2013. kada je zakon o izboru gradonačelnika i lokalni izbori, kada su štimovani prema očekivanjima istog tog Đilasa, a vi onda kažete ako je on to radio, a što ne bi to sad uradila partija na vlasti. I to je ono kako stvar stoji. S druge strane, je nezavisno tumačenje od toga da ste vi načelno u pravu, ovo daje priliku da više partija uđe, da se čuje više glasova. Zoran Živković je presrećan, verujem, zbog ovoga. Još neki ljudi, možda će kapitalizovati. Šalim se, možda će neki ljudi kapitalizovati. U svakom slučaju, Srbija zaslužuje nova izborna pravila, zaslužuje novi zakon. Gotovo sam siguran. Ne mogu se pojaviti ni nova politička... Ajde, molim vas, znači ja sam vrlo strpljiv bio upravo da bih mogao da završim ovo. Dakle, ali moraju se ustanoviti neka pravila koja neće ni jedna vlast da donese. Niko to ne želi da donese. Normalno pravilo bi bilo da se izborna pravila menjaju za one tamo izbore. Ne za prve naredne, nego one iza. Kada nisi vlast, kada moraš da razmišljaš šta je objektivno, šta je društveno poželjno. Kad bi se takvo pravilo ustanovilo, regulisalo na neki način, već bilo kako, ustavom, zakonom, nekim, onda bismo imali situaciju gde bi se drugačije to radilo. Ovako kako koja je stranka na vlasti, ona to prilagođava. Nema dileme da je Vučić doneo ovo pravilo da bi neutralizovao efekat bojkota. Kao što nema dileme da ima neku vrstu moralnog prava to da uradi, jer je to isto rađeno od strane ove vlasti u nedavnoj prošlosti. Ne možete mu to zameriti, on je političar, nije on nikakva naddruštvena pojava, pa da mora da vodi računa o tome. I sad šta idemo dalje? Idemo dalje o bojkotu. Znači, taj bojkot bi imao smisla da je opozicija međuvremeno iskoristila ovaj prostor, da izvrši jednu vrstu sopstvene katarze. Demokratska stranka koja je ozbiljna stranka bila po kapacitetu unutrašnje demokratije. Mi većinom nemamo ozbiljne demokratske, nemamo stranke sa unutrašnjom slobodom govora i svega živog. Mi imamo lidere koji se svi sada upinju da objasne kako je Vučić težak diktator, kako je neviđeni autokrata, a svojim strankama vladaju kao samostalno zanatskim političkim radnjama.
gde većina glavnih odbora u stvari uopšte ne postoji, nego je to fiktivna stvar na papiru, da se falsifikuju zapisnici čuda i svi se ubiše od toga da objasne kako je neko ko je na vlasti, trenutno je to Vučić, veliki diktator, prethodno je to bio Tadić, a u svojoj partiji ne postoji nikakva vertikalna prohodnost, ozbiljna ideja, ljudi misli i svega. Umesto da ta Demokratska stranka koja je po tom pitanju najjače bila, i imala je solidan kadar sa tim kapacitetom tamo, umjesto da je napravila katarzu, ne programsku, koliko personalnu. Znači, da se zahvalila nekim ljudima, da je javno oduzela nekim ljudima pravo bavljenja politikom, što se njih tiče, da je napravila taj diskontinuitet, izašla s nekim programom, možda sa nekom vladom, nazovim u hladu, u senci, i rekla, ali mi nećemo na izbore. Mi kandidujemo ovaj program i ove ljude i idemo u bojkot. Ko je za bojkot, to je za nas. I da onda izazovu možda razmišljanje gde bojkot ima nekog političkog smisla. Ovako, ja ne znam šta se dobija sa bojkotom u situaciji, ja razumijem da neće da učestvuju oni koji gube. Razumijem i da su nezadovoljni nekim tretmanom, uvek je opozicija nezadovoljna, a ima i ozbiljnog razloga u nekim stvarima da bude nezadovoljna. Ali ne razumijem kad dođe do rezultata, ako bude ozbiljan bojkot, ko će to, pa će se posvađati ko je u stvari doveo do tog bojkota. Znači, opozicija nije shvatila da je opozicija, to nije stanje uzvišenog političkog duha, to nije neko društvo političko kome svi treba da se divimo. Naprotiv, to je roba politička koju niko na političkoj pijaci nije hteo da kupi. Kada seljaku ostane neki proizvod, on ga više ne seje, on seje drugi proizvod. Oni tu lekciju nisu shvatili, mi sada prisustujemo jednom batrganju koje je šteto za društvo zato što ne dopušta novim političkim ljudima i snagama da izađu. I dogod vlast ima interes da to radi, šta će vlasti nove političke snage, šta će vlasti, oni su na vlasti, dotle bi deo opozicije morao da bude svestan da ni on neće moći da se vrati lako u igru dok ne pusti novu energiju, nove ljude da se pojave na političkoj sceni. Ovako oni idu teorijom kad ta će doći Vučićev kraj, a sad kako stoje stvari, još mu kraj ne dolazi i to je kako jeste. A sa politikološke strane, kažem, mislim da menjati zakon o izbornoj godini nije fair play, ali sa praktične političke strane to je običajna igra na ovim prostorima. Gospodo, da čujemo barem dva ili tri gledalca, pošto je 22:16, molim režiju da ispiše broj telefona da bude vidljiv na našim i vašim ekranima, 021-472-0280. Imamo još 10 minuta za dva ili tri gledalca. Kratak predah za marketing, pa se vraćamo u studio. Potražite na kioscima novi broj časopisa Ruski travar. Saznajte koliko je zaista moćan zeolit, kako da očistite krvne sudove, plus 100 recepata za zimu bez prehlade i gripa. U prodaji je novi Ruski travar. Emisija Suočavanje, televizija Novosadska, Željko Injac, Danilo Koprivica, malo kasnimo sa uključenjima gledalaca, izvinjavamo se, dobroveče, ko je sa nama, odakle nam se javljate, izvolite. Zove vas Ilija Vuković iz Siriga. Ilija, slušamo vas pažnjom. Može li jedno konkretno pitanje, da li će gospodin Injac iz Siriga, da li će gospodin Injac biti u petak na povodom ove organizacije, što organizuje eparhija Bačke i zašto je ta litija, na primjer, se organizuje samo u centru i zašto, na primjer, ne organizuje Srpske ulice, bulevarov, da nas vide koliko nas ima Srba, nego je kratka ta litija, pa zanima samo to pitanje. Zahvaljujem uvaženom gledalcu iz Siriga, uključit ćemo još dva gledalca za večeras. Izvolite. Ne, neće biti, bit će u petak u Beogradu, nekim drugim obavezama, Dobro je što je eparhija Bačka organizuje litiju ovde za podršku narodu u Crnoj Gori. To je jako značajno da narod u Crnoj Gori zna da ima podršku od
Srba, odnosno vernika Srpske pravoslavne crkve širom Srbije, pa evo organizovane su litije i u dijaspori isto, i u Americi, čak i u Nemačkoj i tako dalje. Znači nije to samo u Novom Sadu, nego i širom Srbije i po drugim većim gradovima, i u Beogradu isto se organizuju. I to je jedna jako dobra stvar. Sad, kuda će ići litija, to je već stvar organizatora, ne organizujem je ja. Dobroveče, koji sa nama, odakle nam sjedete, slušamo vas pažnjivo, izvolite. Rade iz Pule, srdačan pozdrav za vas i vaše goste, posebno za gospodina Koprivicu. Izuzetno lepo razmišljanje, svidjelo mi se da dam pohvalu. Treba biti odmeren sa Crnom Gorom u celoj ovoj situaciji, a inače, sigurno moje poreklo je govedarica, s majčine strane sačanjem sveštenih u Danlovgradu u porti crkve, čak i u Rimu u Svetog Petra crkve. I pravo da vam kažem, to je jedan narod, pogotovo verujte da imamo poseban kod. Ja sam ovih dana izjavio, a što se tiče gospodina s desne strane isto uvažavam, ali gospodina Željka, ali samo jedno pitanje. Podržavam, opet kažem, Koprivica, gospodin što je rekao, malo je preneto u medijima, malo narod zna ovde. I pravo da vam kažem, kada su nekad su brojali studente u demonstracijama, u protestima u Srbiji, a što ne prikazaše litiju koju Irinej pozvao. I nemojte ovaj gospodin, samo Irinej Vučić, Vučić, izvinite, zna se koji je Amfilohije i Atanasije, da ne govorim sad, i ranije ko su učenici Justina Ćelijskog, i to je jedan narod, svi smo mi Srbi. A nemojte samo da veličate ovde, zna se ko je bio i Janko Vukotić i za koga je položio glavu sa našim Crnogorcima. Svako dobro svima, živeli. Zahvaljujem uvaženom gledalcu iz Kule, ako se ne varam, ili imate gospoda? Pa ja sam dobio kompliment, ali pitanje je dobio gospodin Ninjac, tako da... Nisam razumio pitanje. Bilo je između mini ekspozea i pitanja, pa... Da, okej. Pa, znate šta, ja mislim da je sabornost ključ, da naprosto ne treba fokusirati razlike, to sam već rekao. Moramo biti samokritični, moramo biti objektivni, i kad je Crna Gora u pitanju, i kad je Kosovo u pitanju. Žao mi je što nisam imao vremena da pričam, na primjer, u izvještajima Puniše Račića, dakle, istog onog Puniše Račića koji je u Skupštini ubio dva hrvatska poslanika, isprovociran i stavio faktički on tim gestom glogov kolac Jugoslaviji tog momenta. Taj Puniša Račić je slat od Nikole Pašića na Kosovu. Pročitajte Srbi njegove izveštaje. Pročitajte kakva je vlast na Kosovu bila i kako smo se odnosili tada prema Albancima. Znači, mi moramo da shvatimo da nismo bili dobri vladari. Mi moramo još jednu stvar da shvatimo, da ne smemo opustiti kontinuitetu falsifikovanja istorijskih činjenica. Milo falsifikuje činjenice. Priča o srpskoj okupaciji Crne Gore. Znači, moguće je, i on ima pravo da kaže da je Podgorička skupština donela možda pogrešnu odluku, ali na toj Podgoričkoj skupštini i u Crnoj Gori nije bilo Srba, Crnogoraca koji su bili protiv ujedinjenja sa Srbijom. Samo su se razlikovali u početku. U to vreme nije bilo Crnogoraca koji sebe nisu smatrali Srbima. Srbima, ali hoću da kažem, dakle, samo su se razlikovali po načinu tog ujedinjenja. To je bio ključ i ne treba dopustiti da se sada formira lažna slika o tome kako je tamo postojao neki pokret koji nije bio. I još jednu stvar da kažemo iskreno. Čak i zelenaši su bili Srbi. O tom mi govorim, da. Dakle, još jednu stvar da kažem. Dakle, više je to bio obračun između đeda i unuka nego što je bio obračun između srpskog i crnogorskog naroda, življa, kako god hoćete. Jeste. Znači, da se ne lažemo, kralj Aleksandar je govorio crnogorskim naglaskom. Za one koji ne znaju, ja se nadam da gledaju ovo i mlađi koji pitanje da li su učili. Majka kralja Aleksandra je najstarija ćerka knjaza, odnosno kasnije kralja crnogorskog Nikole. Rođen je u rijeci Crnoviće, u dvorcu Ljeskovac. Pisano mu je da je rođen na Cetinju. Odrastao je na Cetinju. Dakle, mnogo više je to bio dinastički sukob. Mnogo to više je bio unutar dinastički sukob nešto je bio sukob dva naroda. I to treba učiti ovu decu. To treba prenositi, objasniti istorijske činjenice. Zato samokritika, mera, odgovornost, pozivanje na mir i sabornost je ključno. Još jedno uključenje za večeras. Dobroveče, odakle nam sjedite, da se slušamo vas pažnjivo, izvolite. Dobroveče, gospode Panosović, ja iz Kraljeva, dugo se nismo čuli. Dugo se nismo čuli, ali hvala Bogu, čujemo se, izvolite. Da, ja vas pozdravljam i samo hoću da kažem, kada je Amfilohije rekao Metohiju treba da pripadne Crnoj Gori, pa Crnogorci oslobodili Metohiju Turaka, a inače naš kralj naselio Metohiju baš Crnogorcima, znači, zna on zašto je to uradio, ja neću sad o tome da pričam.
ali hoću da pitam i pozdravljam gospodina Koprivicu, mislim da je u pravu 100%, ali hoću da pitam gospodina sa vaše leve strane, da li on zna, mislim da on zna, dosta zna, da je u briselskim sporazumima koji su potpisani 13. i 14. na našu nesreću, nema rezolucije 244. Na to se niko ne poziva. Znači, mislim da on to zna i mislim da je to naša nesreća i kraj, završeno s tim. Hvala, najlepši se, ako dobro vam želim. Zahvaljujemo gledateljki iz Kraljeva, ali rezolucija 1244 je neoboriva, postoji u Ujedinjenim nacijama i zahvaljujući njoj ne može da se proglasi takozvana država Kosovo ni na koji način. Izvolite, Željko, izvinite što sam... Pa, to je odgovor, nemam šta drugo da dodam. To je sad, sad sam ja ovdje doživljen kao neko ko je protiv Crnogoraca. Ne, ovdje je stvar u jednoj bojazni, pre svega, koju su meni preneli ljudi iz Crne Gore. Znači, nije to sad nekakav velikosrpski projekat koji treba da poništi specifičnost crnogorskog identiteta. Ne, nego postoji bojazan ljudi u Crnoj Gori da će biti izdani u posljednjem momentu. Nažalost, to nije jedan čovjek ili pet ljudi, to je priličan broj ljudi i u crkvi, i u narodu, i među omladinom. Nije to baš tako jednostavno. No, pitanje je prilično teško i Koprivica je baš zbog toga i govorio tako i pokušavao da izbalansira odgovore na tu temu, ali naša je obaveza da ukazujemo na sve te stvari, ne zbog toga da bi mi nekoga diskreditovali, da bi mu, nemam pojma, nakačali nekakve etikete i epitete koji nisu prilični, nego da bi upravo kroz tu diskusiju nekako uspeli da sprečimo nešto ili, ako ne možemo da sprečimo, ali makar da ukažemo na neke pogrešne pravce koje bi mogli da dovedu do loših rezultata. Gospodo, izuzetno smo zahvalni na kvalitetnoj i sadržanoj debati večeras. Hvala vam na kultivisanom tonu uz mnoge iskazane razlike i to je ključ dijaloga i recept kakav nam je potreban u ovom trenutku, upravo zarad očuvanja hladne glave i sabornosti, o čemu ste vi, gospodine Koprivica, govorili. Izvinjavamo se gledaocima što ih nismo više uključili, ali vreme je brzo proteklo. Bilo bi neodgovorno s moje strane da prekidam ovu polemiku od malo čas koja je bila vrlo svrsishodna i kvalitetna. Popravit ćemo to u narednim sredama koje su pred nama. Ovo je prva emisija u 2020. godini. I ako se po jutru dan poznaje, imat ćemo jednu uspešnu sezonu. A gledalce Novosadske televizije, obaveštavam da će sutra u emisiji uvaženog gospodina Vukašinovića Geopolitika gost biti čuveni profesor Dejan Mihajlović iz Meksika, naravno naš rođeni Novosadđanin, ali svetski slavan u naučnim krugovima. I pogledajte tu emisiju koja će biti izuzetno zanimljiva. Gospodo, još jedno veliko hvala od sutra na YouTube-u i naravno repriza u televizijskim izdanjima, reprize su u običajnim terminima, a na YouTube-u od sutra Injac Koprivica suočavanje. Svako dobro, vidimo se naredne srede.